U današnjoj epizodi priroda i uživanje u njoj. Ali mi na Balkanu to uživanje shvatamo malo drugačije. Ajde da kažemo koju reč o tome. Ovu epizodu podržao je KS Shoes, domaći proizvođač taktičkih, lovačkih, radnih i meni najbitnije planinarskih cipela. Trk na njihov sajt i biraj svoj par. Totalno vredi. Kod nas idemo u prirodu često znači jedno. Roštilj, zvučnik i razglabanje o politici. I to je recimo okej. Ali tako propuštamo ono pravo. Jer svaka priroda ima priču. Kao ovo jezero u Beloj crkvi. Nije popularno i baš zato je posebno. Inače, većina ovih jezera su nastala od iskopavanja šljunka. Sad, šta je to meni interesantno kao neko ko obožava prirodu, jeste da priroda nekako uvek nađe način kad je mi ne diramo. Kao što vidite ovdje, na ovo jezero ređe ljudi dolaze i priroda cveta. Ptice se čuju okolo, drveće, buja, trave ima jako puno u ovom jezeru. Jezero je bistro i lepo. I onda mi kada ne remetimo tu prirodu, ona definitivno pokaže svoju najlepšu stranu. Godinama ga je oblikovala samoća. Po neki pecaroš i to je to. I onda dođeš da roniš i ispod površine ulaziš u drugi svet. Tišina, pokret i život. Ne remetiš ništa, samo posmatraš. I tada priroda ti pokaže još više. Zato sam prvi put video larvu vilinog konjica. A odmah pored nas druga vrsta se presvlačila. Što se dešava sad ovdje? Snimamo vilin konjica kako izlazi iz vode i presvlačici. Ostaje ovaj vilin konjište za a da tada je živeo kao larva. Ne znam da li 2 godine ili nešto tako. Ali većina života provedu pod vodom. I baš je redak trenutak da uhvaću baš spore stvarno. Tako da smo imali mnogo sreće. Insekt čudnog izgleda postane nešto prelepo. I znaš šta? I mi se menjamo kada smo u prirodi, ali samo ako je stvarno gledamo.
Mimi, što radimo danas? Danas ronimo ceo dan. Imamo 5 boca ovde, jednu nazad, celodnevni zaron. Da uhvatimo što više podvodnog sveta, jer ovo su emisije, jer ovo je emisija o ronjenju, tako da ćemo ceo dan da ronimo, ne znam ja koliko, ali sigurno više od 5 sati. Kad kažem uživanje, ne mislim na pivo i sedenje. Mislim kad vidiš životinju pa se zapitaš kako ovo stvorenje živi i tada počneš da poštuješ i nju, i šumu, i reku. I ne ostavljaš više đubre, ne galamiš, zato što znaš, tu neko živi, nisi sam. I ronili smo i uživali. Ali neko ko se stvarno naputovao i video sveta, jedna stvar se izdvaja. Tamo gde ljudi brinu o prirodi, priroda im to vrati. I zato izađi, gledaj, pitaj, uči. Priroda zna da se transformiše pred onima koji je stvarno vide.